Kada bi neko neki slučajem začuo motorno testere iz ovog dvorišta, verovatno bi pomislio da se radi o nekom drvoseči koji vredno sprema drva za zimu. Međutim, nije tako. Radi se o akademskom vajaru koji predstavlja Srbiju širom sveta i koji je dobio brojne nagrade za svoje skulpture. Ovo je Bojan, nastavnik likovnog iz Ljubovije i akademski vajar sa neverovatnim talentom. I dok u Srbiji malo ko zna za njega širom sveta, već je poznato ime kojem se dive. Gotovo da nema veće države ili umetničkog izazova na kojoj nije osvojio neku od glavnih nagrada. I gde je nastupao kao, nećete verovati, predstavnik Srbije, često o svom trošku. Gde god je prošao, ostao je trag velikog mladog majstora u ledu, mermeru, staklu i kamenu. Jekaterinburg ga pamti po skulpturi od leda. U Tomsku Arhangel Mihajlo svedoči o veštini srpskog umetnika. A u italijanskim Alpima skulptura od snega, čovek i konj, remek je delo koje je ulepšalo zimsku prestonicu. U Egiptu je ostavio srce od polijestera, a na Kipru mermernu skulpturu boginje zemlje. Ali to je samo mali deo umetničkog dostignuća akademskog vajara sa Drine, koji u svom skromnom ateljeu stvara čuda u Đuranovcu na domak Ljubovije. Bojane, ovo je tvoja radionica umetnička, je tako? Ti si akademski vajar. Da, da. Gde si završio? Završio sam akademiju u Novom Sadu, i tu, znači, osnovne master studije. Inače, predaješ u Ljuboviji u školi, srednjoj? Predajem i u srednjoj i u osnovnoj školi Ljuboviji. Umetnost, šta? Likovna kultura i umetnost. A ovo ti je dodatno zanimanje? Ne, ovo je pravo zanimanje, a to je zanimanje koje je, kako da kažem ja, zanimanje koje, da kažemo, je potrebno jednom čoveku kao stalno, da kažem, prihod. I, jer umetnost je takva da od situacije... Nepredvidiva. Nepredvidiva, znači može doći godine kada je bolje, godine kada je lošije, a posao, što kažu, u prosveti je stabilan jedan posao. Dobro, ali mi kaže, ovo je tvoja radionica i vidimo ovde svašta nešto. Pre nego što izađemo kod onih balvana tamo ogromnih, kaži mi šta je ovo ti variš i kamen. Evo, ajde krenemo odavde. Šta je ovo? To su skulpture u kamenu i sve su inspirisane slovenskom mitologijom. Ili bolje, ja kažem, srpskom mitologijom. Kako ja volim da kažem, jer i svaka mitologija slovenska u svakoj slovenskoj zemlji je drugačija. Znači, nije isto mitologija u srpskoj zemlji, recimo i u ruskoj. Ima, postoji razlika. Jel... I ovo sve si isklesao rukom, svojom rukom? Pa znači da, što kaže, korišćenjem i nekih mašinskih alata i ručne alate i to je otprilike to. Je li teško raditi u kamenu? Pa u principu nije, dok ne počneš da radiš. Onda vidiš da je teško, međutim posle nekog vremena kamen postaje sve mekši i mekši. I onda ponovo kada završiš, posle nekog vremena opet deluje teško. Ili ti očvrsneš malo pa... Pa otprilike. Dobro. Molim te sad da mi pokažeš, video sam dole pet trupaca ogromnih, radiš neke figure, to je čudo jedno, kad prođe čovjek ovde ne može da veruje. Jel možemo da, šta nosiš sad, šta ti je potrebno? Pa u principu pola od ovoga, za sad ću poneti par da kažem ovih testera. Pošto već sam sad u nekom stadijumu... Daj meni sekiru, u to se razume. Može, može. Sekiru. Šta još treba? Tako da, pa treba će još par ovih, ali nije problem. Ova usilica, zašto ti služi? Ona je recimo za izvlačenje tih površina, za ravnanje površina na kada se rezbari skulptura. Tako da svaka ima svoju svrhu. Idemo na gradilište. A ovo je Bojanovo atelje pod otvorenim nebom sa pogledom na Drinu.
Bojane, imaš i baštu, vidim. Pa to je bašta od roditelja, oni malo, što kaže, za svoje neke potrebe i neka vrsta razonode. Ene, imaš i radio. Pa dobro, to je malo. Ti sekira. Sve je tu. I upravo ovde se tešu i bruse neverovatna umetnička dela iz slovenske mitologije. Sad sam te ja zatekao u pola posla, imaš tri skulpture, sve su duplo veće od tebe i teže tri put. Pa ako ne i više, ja mislim da možda čak i tonu ima u sebi. Dizalica koja je postavljala je se klatila dok je ovaj... Ajde vidimo dokle si stigao pa ćemo onda da nastavimo. Šta ti ovo? To je skulptura svetovida slovenskog i da kažemo starosrpskog božanstva koji je bio zaštitnik i čuvar Slovena i oni su se najčešće, što kaže, njegov je praznik negde bio 14 dana pre današnjeg, 13 dana pre današnjeg Vidovdana i to je na neki način jedno solarno, pošto u slovenskoj mitologiji imamo solarno, imamo zemaljska božanstva. Solarna božanstva su ta neka visoka koja štite, da kažemo, ljude. Ti si ovo sve isklesao, evo, dokle si stigao, je li ti ovo gotovo? Ova je gotova skulptura, potrebno još da se zaštiti. Evo, recimo, možete vidjeti, ovo je simbol specifičan za svetovida, a ovaj, recimo, simbol je simbol sunca kod starih Slovena. Tako da to je bila na neki način jedno tumačenje. Ovo je sunce, ovaj kao... Da. Mene sučini kukasti krs, ponaježim se. Pa znate kako, svi ti simboli koji se koriste recimo u nacizmu i svim tim ekstremističkim pokretima, na neki način su kao da su težili da unište sve što je staro, sve što je imalo nekakvu vrednost. Jel ti stari simboli jesu simboli nekakvi, da kažemo, iskonski, koji za svakog čoveka imaju neko duboko značenje i samim ti moć. E sad što su ih oni pokušali da iskvare, to je loše s te strane. Nama je da ih prikažemo nekako kako jesi. Znači ovaj simbol večnog kretanja sunca i života i smrti. A ti si bre istoričar, moraš sve da znaš. Pa ne mogu reći da sve znam, ali mogu reći da dosta sam se informisao pre nego što sam započeo pravim ove skulpture, nisam ih na pamet. A šta ti ovo dole? Ovaj dole? Ta skulptura predstavlja Svaroga, on je u slovenskoj mitologiji nebeski kovač koji je iskovao nebeski svod i koji je, da kažem, oblikovao sunce. Zato on ima u ruci drži malo mlado sunce koje su oni smatrali da umire u toku godine i na zimski solstici ono umire i rađa se novo sunce. Ova skulptura predstavlja Peruna. On je bio slovenski i srpski stari bog, gromovnik, zaštitnik, da kažemo, nebeskog svoda. Sveti Ilija, jel? Da, da. Njegove funkcije je preuzeo kasnije Sveti Ilija. Jesi završio ga? Nije gotovo, imaš tu da se radi tri munje. Šta sad radiš? Šta danas treba da radiš? Danas bi trebalo da oblikujem ove tri munje i možda da napišem tu Perun natpis. Pošto volim da stoji natpis, da ne bi došlo do neke zabune koji je lik u pitanju. Znači ovo je Sveti Ilija pre ko zna koliko hiljada godine. Da, u drevnom vremenu. Toliko znači, radi si sam... radio, Boga mi nisi se obogatio. Pa nisam. Nema izgleda bogatih umetnika, ko zna. Pa to je nešto što možda dolazi... Više iz zadovoljstva izgleda. Pa na neki način to umetnost dolazi s imenom, jer cena umetnika ide sa imenom. Ne radim iz baš čistog zadovoljstva. Zadovoljstvo jeste prva stvar koju i ovo što ja radim jeste moja tematika koju ja volim da pravim. Ali umetnost je takva jednostavno, kao što sam rekao, nepredvidiva je. Znači može doći period kada se super zarađuje, super živija, period kada nema jednostavno posla. Evo što kaže svedoci smo istorijski najbolji umetnici da su za svoga života nisu ni prodavali ni jednu skulpturu. To je više od umetnika. Ja recimo moje skulpture prodajem, pravim ih po poručbi. Ovo jeste jedna poručba koja će biti postavljena u Despotovcu. Despotovcu. U Despotovcu čuo sam neko pravi neki park, šta? Pa to će biti jedna vrsta kao da kažemo pravog etnokompleksa. Zato što kad se kaže etnokompleks misli se na jedan narod, etnos. Znači to je vezano za srpski narod. I to će biti postavljeno prvog... Pa trenutno ne bih volao baš da kažem ime gospodina, jer za sad je što kaže Ne, svaka čast, ne moraš, svaka čast. Tako da jedan naš patriota koji pored toga što je čovjek u inostranstvu više godina teži da se vrati ovdje i da bude ovdje. Nacrtano, pa potom radim. Međutim, kad radim, recimo, sad kad bi radio natpis,
mora se nacrtati prvo. Da, i onda pratiš li... Da. A ovaj deo, misliš nešto iz glave? Iz glave sve. Crtež je tu samo recimo kada se pravi ova linija da bude prava. Kada recimo, ne znam, nek višak postoji negde nacrta se i to treba se skinuti. Šta tako... radiš danas? Danas bi trebalo da završim ove gromove. Ova tri groma, znači imamo već jednog urađenog. Imamo jednog u sredini koji je na pola, imamo jednog koji je tek započet. Treba znači da se izrazbare ove forme, udubljenja, da se tu izdubi, očisti i onda znači da se svede ivica. Također, natpis bi trebao tu da uradim perun, da bude prepoznatljiv. I na kraju ti ovo zaštitiš li, kako? Ide trojna, troslojna zaštita. Mora od vremenskih prilika, ili tako? Šta radiš? Pa prvo ide sloj primera koji čuva drvo od svih bolesti, insekata i slično, mada u pitanju je hrast. Žižak i to? Žižak, da. Mada kažem, za ovo drvo nije problem. To je kod drugih više problem, ali opet trajnije i kvalitetnije ako se zaštiti. Ne menja ni boju, neće da upija vodu, neće da mrzne i slično. A hoće li da ispuca i ono, da pokaže te pukotine? Pa to, prilike ovo što vidite, drvo je 100% suvo, znači nema... Znači radiš ga sirovo, a kad se osuši... To... Da, pogledajte, sami, to je znači... Zato insistiram kad pravim skulpture je hrast, ovo je konkretno hrast lužnjak. Koji je za nijansu mekši od... kitnjaka i za nijansu kvalitetniji. Majstore, sreća rad. Hvala. Ako neko hoće da naruči, šta da mu kaže? Ništa, samo neka, kuca Bojan Gujić, vajar, skulptor. Bez, u Ljubovi. Ili me neka nađe u Ljubovi. Ali što kaže, danas sve se radi, nalazi preko interneta, tako da mislim da i tako me mogu pronaći. Majstore, sreća rad. Šta ti Hvala. To dole? To su alati nekih s kojima, znači ja sad radim ova udubljenja. Ovdje je potrebno da obijem. A sad to treba sve. Da biš, ja? Pa sad bi to najprije trebalo malo obiti, da ne bi čisto se brže ga upaliti nego brusiti. A po svemu sudeći sa ove drinske obale, još dugo će odlegati zvuk dleta testere ovog ljubovijskog drvoseče, tesara, učitelja, umetnika i srpskog reprezentativca u vajarstvu čija dela već uveliko blistaju u raznim krajevima sveta.